Ko bi rekao, Monika Horvat je nedavno imala napad panike u rehabilitaciji, pa je molila i kumila produkciju da je puste napolje. Zovite nekog da mi izvede, pričala je ona u bubicu dok se kretala ka kapi imaginarijuma, međutim niko je nije odgovarao, što je nju još više rastužilo, pa se vratila u rehabilitaciju i nastavila da plače, dozivajući da je puste napolje. Međutim, nezvanične informacije pokazuju da je Monika zapravo uspela u svojoj nameri, ali da je produkcija uspela da je vrati. Snimci još uvek nisu javno dostupni, ali se očekuje da će se uskoro i oni pojaviti. Da li će se sada Monika malo smiriti nakon što je tako reći uspjela u svojoj nameri, ostaje nam da vidimo.